Od početka epidemije koronavirusa u Srbiji, dr. Branimir Nestorović, alergolog i pulmolog, član je zdravstvenog kriznog štaba. Njegov optimizam je ljudima davao nadu i mnogi su saslušali i verovali u njegovu reč. Dr. Nestorović je istakao da je sada momenat da se posvetimo sebi i mentalno i fizički. Sad pravi trenutak da svi damo svoj, što kaže, doprinos, da ova zemlja koja je divna zemlja, bogata, divna, lepa, vidite, uspešna. Dobrih ljudi. Zemlja divnih ljudi, konačno dobije svoje mesto koje zaslužuje već odavno, ja mislim. Eto, to je, mislim da je ovo, svaka ljudska tragedija i svaka katastrofa ima svoju dobru stranu. Ja to stalno pričam. Ratovi, oni ratovi koji su bili strašni 90-ti su prilično nacionalnu svest Srba podigli, je li tako? Gomila Srba je saznala da postoje neki Srbi u Bosni, u Hrvatskoj, je li tako? Tako je. Problem Kosova je skrenuo pažnju da postoje neki Srbi na Kosovu i tako. Sankcije, sva ta čuda koje su se događale, u stvari u suštini su imale to buđenje nacionalne svesti. Ova epidemija korone je pokazala jednu osobinu zbog čega se ja divim Srbima, to je da smo mi jako solidaran i disciplinovan narod. I empatičan. I empatičan. Znači, svi koji su pričali koji su nas pljuvali kako smo mi ovakvi i onakvi, sad, Boga mi, mogu samo da kažu da smo bolji od drugih. Znači, stvarno smo bili bolji od svih drugih. I to se videlo po svemu. Osim dobro organizovanih mera za dobar ishod situacije kada je koronavirus u pitanju, zaslužna je i genetika, ističe dr. Nestorović i dodaje da se on opredelio za mišljenje jednog Nemca i njegov metod koji se pokazao pouzdanim. Metod pokazuje da pandemija traje oko 2 meseca u intenzivnom obliku i još 2 do 4 nedelje u blažem obliku. On kaže 70 dana je ozbiljna situacija, posle toga više nije ozbiljna. Prema tome, za ove koji su, da kažem, rizičnih grupa, za njih je, što se njih tiče, pandemija može se reći gotova. Što se tiče starih, oni bi još malo morali da pripaze. Koliko dugo? Pa ne znam šta da vam kažem, možda do kraja ovog maja meseca, recimo, na primjer. Znači, može maska kad idu zatvoreni, napolju ne. Znači, apsolutno napolju, ako se šetaju sami, apsolutno nikakva maska, nikakve zaštitne opreme. Ultravioletni zraci su ubistveni za ovaj virus, to se sad jasno pokazalo. I prema tome, još neki mali oprez, ja bih rekao još ove 2-3 nedelje, recimo, za njih. Za ove ostale, oni treba da poštuju sve preporučene mere, ali i ne moraju, odmah da vam kažem. Sad ću vam reći zašto ne moraju. Sad je faza individualne odgovornosti. Ovo sad što je promenjen slogan, jel tako, budi odgovoran. Znači, mi smo sad izašli iz faze, ovo nije onaj virus na početku. Znači, ovaj virus sad koji cirkuliše, on je neuporedivo slabiji nego onaj na samom početku i to se vidi po svemu. Nemamo teške pacijente, nema pacijente koji idu na respirator. Da, postoje parametri koji već pokazuju na njegovo slabljenje. Postoje parametri koji pokazuju da on veoma oslabio, jel tako? Prema tome, suštinski sad u ovoj fazi svako ima pravo da odabere šta će da radi. Pandemija COVID-19 je prošla i vreme je da se okrenemo životu. Ne možemo da sedimo zatvoreni. Virus je sada vrlo slab, šanse da se ljudi zaraze su veoma male, a ljudi moraju da nastave sa svojim aktivnostima. Zemlja je bila zatvorena skoro 2 meseca, jel tako? Ljudi nisu išli na posao. Mislim, mi koji smo zaposleni u državnom sektoru, ja recimo, na primjer, koji dobijemo platu, nama je bilo tako kako je bilo. Dobro, bilo je malo naporno i tako dalje, ali mi smo svakoga 1. dobijali ili 15. dobijali platu. A zamislite nekoga koji ima stalno uzivam frizerski salon, je li tako? On je 2 meseca sedeo kući, odložene mu obaveze, ali na kraju će morati da ih plati. A za to vreme mora da... Ono malo ušteđevine trošio. Naravno. Prema tome, šta sad to znači, mislim, još malo da sačekaš? On ne može da čeka. Iako je on, recimo, čovjek od 40 godina, znači, šansa da ima neki težak oblik bolesti je u ovom trenutku praktično minimalna. Recimo, na primjer, po nekim procenama 0,01% je, recimo, na primjer, šansa da se nešto ozbiljno razboliš. A nema novca, ima 2 dece i pretim opasnost da više nikad ne otvori tu radnju. Ja mislim, lično, ja bi odabrao da je otvorim, ali tako? Naravno, maska, mislim, sve što ide uz to, ja bi otvorio. Prema tome, to je ta neka priča. Bilo je, znači, pandemija je prošla, sad je vreme da se okrenemo životu. Letovanje u inostranstvu će ove godine biti komplikovano. Potrebno je da se urade testovi, što je veoma skupo.